Dajte, Zdravo! Ja sam Aleksandar, ovo je Duša Novoj Mateja i mi ćemo da igramo nešto novo. I s njima Mateja, ali ne znam šta je ovo. Ja sam ovo našao. Kao sam. Ugalj! Ne znam odakle ovdje ugalj. Kopi bre doli čuti. Kopam! Opa, još ugalja! Kopi bre sve taj ugalj, znaš koliko nam treba. Ako se pitate odakle nam dijamantska sekira, pa našli smo dajmante. A mi da nismo našli, ne bi vam ni pokazivali. Da. Šteta, ali smo našli samo jednom i našli smo toliko malo kol. Samo jedan blok of kol. Wow. Ti nisi normalan bre, ovo ti je jedan blok kol. Ne, ovo je 10 puta 1000 više. Opa! Kopaj dole i šuti. Opa. Opet gol. Opa, gol. Gol da. I kako imamo zaštite? A to stani, klikne da vidim koje odelo imamo. Dajmansko, ajde. Mi ne ovo dijamantski vači. Vidi koliko imamo. Oooo, Oooo, imam osjećaj da ovdje lava. Nema gre lava, čuti. Gdje su se? Aco, kopi! Dijamant, stani! Iskopi blok, stani sad! Kopi između dva bloka, samo sad kopi. Kopi između dva. Između dva. Opa, diamantsa. Opet gold. Opa, šta su im gold? O, iron, dobro. To je super. Opa! Ima kopa sto. Prestani da kopaš. Idi gore. Opa, čur nešto. Kopstak. Osjećam da je tu negde lava. Kopaj. Ja ću ovde. O! Hadi bazi. O, bok te bok. Ne idi dole, ne kopaj. Resto. Ne moj. Prebati se u game od 1, idi gore, ajde. Ajde, idi gore, ne idi u resto. Wow. Nemoj, ja sam ne idi. Ne ljudi što smo našli, čak i ajre. Idi bre gore. Idemo baš odavde. Idemo gore. I ako mislite da smo se prebacivali u modove iz modova, nismo. Ne. Mi smo to jedno našli. E, to nam je sad naš drug pokazao. Ajde. Dakle, ovo. O da, ja sam to napravio. Da, ajde, dovidje. Ovo je doviđenja i vidimo se u sljedećoj epizodi kada smo... Minecrafta. Sad ćemo da vam pokažemo kako se bere. I kako se skasio. Ajde, doviđenja. Doviđenja i vidimo se uskoro.